Zdravo svima. Evo videa da li buditi bebu na 3 sata. Izašla sam napolje, čuju se ptičice. Malo tu jedan komšija buši, pa nadam se da nam to neće previše smetati. Larica mi spava, veliki su na izletu s tatom. A da, imaju i kuce komšijske, znači svašta nešto može da nas ometa, ali ja ću se truditi da pričam malo glasnije i da me dobro čujete i nadam se i razumete. Ja ću ispričati neko moje iskustvo što se tiče buđenja bebe, dojenja bebe, kako krene sam taj početak. Moje iskustvo je pokazalo da ukratko ne treba buditi bebu, da ne treba bebu nešto uobročavati, ali ajmo sad nešto da malo pojasnim kako ja to mislim. Kada se Petar rodio, odmah su mi u bolnici rekli budi bebu na 3 sata, čupkaj ga iza ušiju, on mora da jede svaka 3 sata. Ja sam to onako bukvalno shvatila i ponela sam to kući i on uopšte nije bio beba koja treba da jede na 3 sata. On je bio beba koja hoće sada da sisa i za sat i po vremena ponovo. Sad će sisati 5 minuta, uspava se i ne može više. Znači, apsolutno nisu sve bebe iste i evo sad sam se naljutila, zašto uopšte uče mame tako? Vi ćete same da raspoznate na koliko je bebi okej da se budi i na koliko je bebi okej da jede. Znači, kada sam ja došla kući s Petrom, ja sam njega budila na 3 sata. On hoće da spava, ja ga budim. On je gladan za 2 sata, ja mu ne dajem. Ne, rečeno je na 3 sata. Ja sad sebe smatram lošom mamom. Ako ja njega ne dojim na 3 sata, onda znači nešto ne radim dobro. I tako, znate, kad je mama mlada i kada je nešto kažu, ona ako ne postupa tako, onda sebe okrivljuje i nije sigurna kako da postupa, ne zna da prati sebe i svoje ono unutrašnje što joj govori, ovako treba, ovako treba, razmisli malo, osušni bebu, šta beba želi, kako se beba ponaša, jel sikila malo, 5 minuta, je sikila sa jedne dojke, pronosaj, pomazi, presvuci, pa je podoji ponovo. Ponudi ponovo. Ako je zaspala i probudi se za sat vremena, pa naravno daćeš joj opet. Ono joj od 5 minuta nije bilo dovoljno. Ali ja to nisam znala. Kako ja da znam? Znači, prvi put se susrećem s tim. Ne znam šta je dojenje, ne znam kako da se ponašam sa detetom. Sve mi je onako, sve primam sa rezervom. To je bilo iskustvo sa Petrom, znači sa mojom prvom bebom, gde ja apsolutno nisam znala drugačije nego tako kako su mi rekli. Ajmo sad onako malo smirim strasti. Ok, i oni tamo u bolnici su mi rekli to iz najbolje namere. Neka ti se beba budi na 3 sata, neka jede na 3 sata, da ona ima neku svoju rutinu. Ali ne mogu jednostavno sve bebe tako. Sada ću ispričati nešto onako što mislim da je važno i podudara se sa tom pričom kako je bilo sa Petrom. Sa Larom kako je sada, tako je bilo sa Petrom. Samo što ja sa Larom, evo sad mi je kiša počela da pada. Malkice imam ovdje neku nasrešnicu, pa neću odmah pokisnuti. Sa Larom je slično kao i sa Petrom. Znači, ona je beba koja hoće sada da sisa. Sisa malko. Ne sisa dovoljno, ne sisa sa obe dojke. Znači, posisala je sada sa jedne, zaspala je. Ja je pustim, neka dete spava. Kada se probudi, ja ću joj dati opet da sisa. To jeste možda malo napornije za mene, ali ja to više ne shvatam tako. Meni je bilo naporno ono, budi ga na 3 sata. Aha, gledam sad, ja još 15 minuta, ako mu sada dam, a poremetit će onaj ritam, a
Znači, to je za mene bilo puno stresnije nego ovo sada. Pretpostavljam da ima veze i sa mojim godinama, znači sada sam puno starija, iskusnija, ali gledajući sa te strane, znači njih dvoje su isti što se tiče dojenja, ovo mi je puno bolje. Ako je vaša beba takva, ako ne sisa dugo, ako traži da spava, ako se uspava na dojci, ja sam za to da je pustite. Posebno u početku, kad je bebica mala, njoj je potrebno samo da spava i da raste. Sisa kada želi, spava i raste. Ok, ima i plakanja, ima i svega ostalog, ali je jako potreban taj san. I ja sam puštala Laru da spava po 5-6-7 sati. Ona spava kada ustane, jede, koliko hoće. Znači, gledala sam da ne budem opterećena, da li je sisala 10 minuta, je li dovoljno sita, hoće li je to biti dovoljno, onako spontano. Sikila je koliko je htela, verujem u sebe da imam dovoljno mleka, verujem u sebe da ako joj nudim obe dojke, ako dovoljno jedem, ako se trudim da budem onako opuštena, samopouzdana, da će biti sve okej, da će ona imati dovoljno mleka i da će fino rasti i napredovati. Znači, ja nisam za to da se bebe bude na 3 sata, neke bebe stvarno, ono, na 3 sata kao alarm da imaju u sebi. Bude se, jedu, znači dobro se nasikaju i posle ponovo za 3 sata. Ali nisu sve bebe iste. I to je vrlo važno da osvestite, da razjasnite da je okej. Ne mora beba da jede na 3 sata. I ako će vas to umiriti, ako vas pedijatrica pita na koliko jede i vi kažete pa jede na 2 sata, pa vi ste onako ne verujete u sebe da je to dobro, pa naravno će ona još da vas onda bombarduje, pa kako ne jede na 3 sata, pa zašto je i date ranije, pa ona mora da se nauči, pa ne mora. Znači, ništa se ne mora što se tiče beba, bebe same vode neki svoj ritam, one su savršenstvo jedno. Znači, verujte svojoj bebi, verujte onom svom unutrašnjem ja, svojoj intuiciji majčinskoj koja nam je dana. Vi komunicirate sa vašom bebom tim onom telepatskim jezikom. Znajte da svi su odgovori u vama, samo se malo utišajte i oslušnite sebe i sve ćete znati vrlo dobro. Ja sada živim jedan potpuno drugi život nego kada sam rodila Petra i kada sam njega dojila i sada sam jedna potpuno druga osoba i pričam iz neke druge perspektive. I znajte da vi sada mamice koje se prvi put srećete sa dojenjem, znajte da je okej sve što osjećate, da će vaše spoznaje rastiti i da ćete se vi menjati vremenom i da ćete puno bolje znati posle i sa drugim, i sa trećim, ako Bog da, sa četvrtim, ono, koliko god dečice da imate, sve će da bude puno lakše i puno bolje. Ali sada kada ste prvorotke i ako ste još uvijek trudne, u redu je sve to što ne znate, naučit ćete, ali neće doći ono, doći će i sa iskustvom, ali možete i da se još više obrazujete i učite slušajući možda neka videa, možda čitajući neke knjige, malo razmišljajući o tome, ali okej, znači nađete neko svoje mišljenje. Ovo mi je dobro, ovo mi nije dobro. Znači, ovo što sada Jovana priča, ne mora da bude dobro za vas. Ne morate me slušati. Znači, ali ono što priča možda tamo neka druga mamica, je ovo pali kod moje bebe. Onda tako radite i bit će super. Znači, nađite ti u neku sredinu, nađite to nešto ono, ja, e to je to, znači to mi odgovara i tako ću da radim.
Svako dobro vam želim. Ljubim vas puno sve. Uživajte u dojenju. Dajte svojoj bebi kada mislite da treba, kada vam beba to zahteva. Svako dobro.